A u 7.46 nastavit ćemo sa jutrom. Rekli smo vam da ćemo danas da pričamo o jednom jako lepom i humanom pozivu. Danas je i Svetski dan medicinskih sestara i tim povodom, a ko bi bolje sa mnom pričao na tu temu od mojih dragih gošći ovog jutra, glavna sestra Slađana Grujić i Vukadinović Bojana, glavna sestra na opštoj medicini. Dobro jutro i dobro mi došle. Hvala puno. Pre svega da vam čestitam vaš dan. Hvala. I da vam se zahvalim što radite to što radite, evo, i u ime jutarnje ekipe i u ime svih naših gledalaca. Ja mislim da je svaka sestra vrlo srećna i zadovoljna što radi ovaj posao. Istina jeste da mi imamo dosta i poteškoća u radu, zbog toga što je to vrlo odgovoran posao, radi se sa ljudima. Sestra je zapravo deo tima koji brine o svakom pacijentu, znači mora da napravi jedan balans između tima, između svih profesionalnih obaveza, da razume svakog pacijenta zašto je došao, da mu napravi pravu prohodnost ka svom lekaru. Pre svega treba da bude veliki čovjek. Apsolutno, apsolutno. Vaš poziv je jako lep, ali i jako težak. Eto, u prilog tome govori činjenica da ste dobili svoj svetski dan. A, to je tačno. I mi danas zapravo i slavimo dan rođenja prve sestre, a ujedno čestitamo praznik svim sestrama, zato što je jako bitno da se sestre prepoznaju kao jedan kvalitetan zdravstveni kadar. A sada kažete mi koliko je zapravo teško raditi sa ljudima i kolika čvrstina treba da postoji u čoveku kada treba nekome da možda i saopštite i ne tako lepe vesti ili potrebno je sigurno mnogo strpljenja, ne smete mnogo da pokazujete emocije, ne smete da se vezujete za pacijente, jer onda i vama sve mnogo teže pada. Kako uspevate to da? Tako je, pa kada neko voli to što radi, onda mu ništa nije teško. Tako da su to u pitanju uglavnom zrele ličnosti, stabilne, koje se maksimalno posvećuju svom poslu i u svakodnevnom kontaktu sa pacijentima, one vrlo uspešno to rade. Šta vas je, izvolite? Ne, htjela sam da kažem da je Bojana vrlo lepo to rekla. Ona dolazi sa opšte medicine i Stare Pazove. Oni trpe veliki pritisak i jako dobro znaju da naprave balans između velikog pritiska pacijenata, jer prosto vremena su takva. Ljudi imaju svoje potrebe i svi žele da ih obave što pre. A sestra je prva koja dođe u kontakt sa pacijentom i koja treba da prosto napravi situaciju koja je dobra za rad, a da ne ošteti ni pacijenta, ni svoj tim. Upravo tako, nažalost, mnogo je i neprijatnih i loših situacija, mnogo je bolesti pre svega, svi su nervozni, svi bi da dođu na red što pre da reše taj svoj problem. Mislim da je strpljenje jedna od glavnih vrlina i karakteristika koje... Jedna dobra sestra, znači da razume, da vidi pacijenta, da prepozna njegovu potrebu i kažem da ga prema tome što je videla uputi tamo gde treba. I onda je zapravo sve nekako i lakše. Sigurno. E sad, brinete o nama, brinete o našem zdravlju, tako će biti i danas ovde na trgu. I da, naravno, evo ja ću iskoristiti priliku da kažem da na trgu ispred Bele zgrade će se organizovati merenje pritiska i šećera za sve naše sugrađane. Mi ćemo biti tu, znači koleginice, okupit ćemo se u velikom broju, nadam se da, pošto imamo medijsku podršku, da će to biti i kod sugrađana, Staropazovčana i ostalih ljudi koji će se tu naći, tako da ćemo posle toga imati jedan revijalni deo u preventivnom centru. Tu ćemo proglasiti naše najbolje koleginice, one koje su se posebno isticale u proteklih godinu dana, tako da bit ćete i vi sa nama, tako da pozivamo vas i ovom priliku. Sve ste najbolje čim se bavite time što se bavite. Trudim se. Hvala vam što ste bile moje gošće. Mnogo uspeha u daljem radu i pre svega mnogo strpljenja. Hvala vam.